Pozdrav svima! Evo u ovom tutorialu danas ćemo da vidimo kako se otvara profesionalna e-mail adresa. Bilo je dosta pitanja u društvenim mrežama vezano za ovu temu i eto, iz tog razloga ćemo napraviti ovaj jedan video da vidimo korak po korak kako mi možemo da napravimo profesionalnu ili domensku e-mail adresu. Takođe, bilo je dosta komentara vezano za prethodni video kad je u pitanju otvaranje PayPal računa i bilo je dosta nekih komentara vezano za to da li je buka u okruženju, gde je snimano itd. Moja preporuka vam je da se fokusirate na ono o čemu pričam i da ako je ovo tema koja vas interesuje, da pratite i da iz ovoga izvučete najveću vrednost za vas. Potpuno je nebitno da li ovo snimamo u restoranu, u kafiću ili na bilo kom drugom mestu. Čak šta više, meni je na neki način i cilj da vam pošaljem jednu poruku da ukoliko želite da se bavite online biznisom, to je verovatno i da kažemo iz razloga što želite da imate i tu neku geografsku slobodu, da možete raditi odakle želite. Tako da, upravo ja i ove videoklipove pravim na mestu na kome danas radim. Znači, danas smo, recimo, u ovom kafiću, restoranu, sutra smo u nekom drugom tržnom centru, negde drugi dan na nekom potpuno desetom mestu. Znači, apsolutno i to treba da vam pošalje jednu poruku da nam online biznis omogućava jedan vid slobode, da nismo vezani za jednu kancelariju, da nismo vezani za jedno mesto, nego da možemo, da kažemo, spojiti lepo i korisno, raditi odakle želimo, kada želimo i sve ostalo. Znači, ovaj videoklip i kao sve ostale koje budem snimao i pravio, doživite jednostavno kao jedno zajedničko pijenje kafe na bilo kom mestu, što je zapravo sigurno, da kažem, interesantnije nego neka produkcija. Šta je razlika i šta je to zapravo profesionalna e-mail adresa ili domenska e-mail adresa? Mi je otvaramo iz dva razloga. Prvi razlog je taj što želimo da sa domenskom ili profesionalnom e-mail adresom, sada ćemo videti šta konkretno to znači, želimo da damo malo veći kredibilitet našem biznisu. Znači, kada neko od nas primi e-mail i pritom je to e-mail adresa koja ima @gmail@yahoo. Evo, recimo, na primer, jedna od mojih e-mail adresa je, na primer, miloš.digital@gmail.com. Sada ćemo ovo povećati da nam bude preglednije. Okay. Znači, svaka e-mail adresa koja ovde ima u nastavku @gmail ili ima u nastavku, recimo, @yahoo.com ili, recimo, ima u nastavku @hotmail.com. Znači, ovo su sve, da kažemo, slobodne e-mail adrese koje, kada neko primi, nema dovoljno jak utisak da smo mi brend, da smo mi kompanija i da mi nešto radimo dovoljno ozbiljno. Naravno, to ne mora da znači. Mnoge kompanije i mnogi veliki sistemi i koriste Gmail adrese. Međutim, zamislite sada da umesto ove e-mail adrese koja ima @gmail.com, mi, na primer, imamo ovako jednu e-mail adresu, miloš.digital, gde sada ovde u nastavku ćemo imati naš domen. I sada kada neko primi e-mail sa domenske e-mail adrese, gde imamo neki user ili neki naziv ispred i onda imamo @naš domen, to može da bude, na primer, i neka druga, xyz, recimo, kompanija.com, onda ovaj deo ostavlja daleko bolji i profesionalniji utisak. I evo sada, praktično, na primer,
možemo da pogledamo ako odemo na tako jednu, da kažemo, slobodnu email adresu i, na primer, pošaljemo sami sebi email, da vidimo kakav je utisak kada to dobijemo sa slobodnog emaila, a kakav kad dobijemo sa profesionalne email adrese. I sad, recimo, ako mi ovde idemo, da sami sebi pošaljemo neki email, i sada ćemo ovde reći digital i ovde ćemo staviti test i poslati ovaj email, znači poslaćemo ga sami sebi. Evo vidite, mi smo ovde primili email. I sada, kada neko gleda ko je poslao taj email, on će ovde videti u ovom delu @gmail.com ili @hotmail.com ili @yahoo.com. I ovo na određeni način ne ostavlja utisak neozbiljnosti, ali ostavlja jedan utisak, da kažemo, nedovoljnog profesionalizma, jer mi sada, ukoliko smo zainteresovani za neku saradnju ili želimo da izgradimo poverenje u osobu koja nam šalje ovakav email, mi imamo određenu rezervu, jer je to, da kažemo, slobodna email adresa koju neko objektivno može da napravi, da ugasi, a i na ovaj način, pošto nema svoj domen, ne pokazuje, da kažemo, minimalnu posvećenost tom biznisu ili time što on radi. E sada, hajde da vidimo kako izgleda, znači, taj email ako ga, na primer, pošaljemo sa profesionalne email adrese. I evo, sada ćemo, znači, ovde da pustimo sa domenske ili profesionalne email adrese i da vidimo kada primimo kakav utisak ostavlja takva email adresa. Znači, evo, mi ćemo sad ovde. Poslati sami sebi taj email. I ok, evo, znači, mi smo primili email adresu. I sada vidite razliku. Znači, u ovom prvom slučaju smo primili email adresu, znači, sa @gmail.com, znači, slobodna ili free email adresa, a ovde sada smo primili sa @listlifestyleclub.com. I vidite, sada u smislu kredibiliteta, ovo ostavlja daleko ozbiljniji utisak, gde neko sada, ako vidi da vi imate vaš domen, automatski mu govori da ste vi dovoljno ozbiljni i da ste vi posvećeni tom biznisu ili tom brendu koji promovišete, reklamirate ili šta god da drugo da nudite na internetu. Znači, čim ste vi otvorili vaš domen i napravili tu profesionalnu email adresu, automatski ste u startu napravili jedan bolji utisak, jedan bolji kredibilitet kada pričamo o nekakvoj saradnji. Sledeća stvar koja nam je bitna kad su u pitanju profesionalni emailovi jeste ta što profesionalni email daleko ima bolji stepen isporučenosti, odnosno ako se bavite email marketingom ili koristite neke platforme, autorespondere, znači ili bilo koje druge softvere, uglavnom će vam tamo tražiti da imate domensku email adresu. Pogotovo da šaljete mnogo emailova na više adresa i na taj način će vaša poruka koja dođe sa profesionalne email adrese u veoma manjem procentu završiti u nekom spamu ili biti neisporučena za razliku od ove free email adrese. I sada ćemo mi da pokažemo kako mi otvaramo tu našu profesionalnu email adresu i to ćemo, znači, sada konkretno uraditi na primeru jednog domena, znači, koji je naš i sada u pitanju je domen hydrolife
profesionalplus.com. Znači, mi, da bi otvorili profesionalni email adresu, preduslov je da kupimo prvo i da imamo svoj domen. Napravit ćemo jedan poseban video o tome kako se kupuje i kako se otvara domen. I sada, mi ne želimo da naša email adresa bude, na primjer, hydrolifeplus@gmail.com, nego želimo da naša email adresa bude nešto @hydrolifeplus.com. I sada ćemo, pošto ćemo otvoriti zaista email adresu koja će se koristiti, mi ćemo sada ovde napisati serbia@hydrolifeplus.com i sada vidite koliko ovo ostavlja, da kažemo, ozbiljniji utisak u smislu kredibiliteta i u smislu bilo kog, da kažemo, email marketinga. Ove email adrese će da imaju veći stepen isporučenosti, da se manje nalaze u spam folderima, znači jednostavno stizaće u inbox svih onih kojima mi to pošaljimo. Znači, jer će svi ti, da kažemo, servisi da prepoznaju čim vide da je domenska email adresa, odmah će je tretirati kao ozbiljnu i na taj način će naš email marketing da bude mnogo efikasniji. Postoji nekoliko mesta gde mi možemo da otvorimo našu profesionalnu email adresu. Postoji dosta takvih servisa, Microsoft takođe ima. Ja lično koristim Google Workspace, zato što on prosto je vrlo praktičan, jednostavan i ima i niz nekih drugih funkcija koje mi dobijemo sa tom adresom. Ono što je bitno da znamo za profesionalnu email adresu jeste da se ona plaća mesečno. Znači, to nije free servis, znači nije potpuno besplatan servis, nisu troškovi ni veliki. Znači, ako želite da razvijate svoj biznis, da razvijate svoj brend, preporučujem vam da uđete u profesionalnu email adresu. Vidjet ćemo sad konkretno koliko se to kreće, pričamo negde oko $10 mesečno. I, znači, u linku opisa, u opisu ovog videa pronaći ćete link gde idemo na Google Workspace sign up, gde otvaramo, znači, takvu email adresu. Takođe, ono što preporučujem da pre nego što krenemo da otvorimo profesionalnu email adresu, jeste da kod provajdera kod koga smo kupili naš domen, takođe ima dosta provajdera na tržištu gde to možemo da uradimo, ja konkretno koristim GoDaddy servis, da uđemo na taj nalog. I, znači, evo ovde konkretno GoDaddy-ev nalog za ovaj domen hydrolifeplus.com, tako da nam on bude otvoren dok vamo budemo radili profesionalnu email adresu, jer vidjet ćemo u jednom momentu će sistem tražiti to prepoznavanje i povezivanje, tako da ćemo na taj način da olakšamo. Znači, idemo ovde na Get Started. I ovde će nas pitati kako se zove naš biznis. Mi ćemo sada staviti OK. Moći ćemo stvari neka budu velika, mala. Vidimo da li je ovako lepše. Možda da, ok. On nas pita ovde za broj zaposlenih, ok, u ovom momentu ćemo reći samo mi, region je Srbija, ok. Idemo dalje. E sada, ovde traži podatke o adminu, znači o osobi koja će da administrira ovaj nalog. I ovde slobodno stavljamo svoje personalno ime, prezime. I ovde stavljamo neku email adresu koju mi već koristimo. Znači, neka naša privatna email adresa. I mi ovde možemo staviti, na primjer, da to bude OK, idemo na Next. I sada nas ovde pita da li mi imamo domen. Ovo nas pita
Zato što da bi otvorio profesionalnu email adresu, on mora da je veže za neki domen. Znači, mi ćemo kasnije morati da dokažemo i da pokažemo da smo mi vlasnici tog domena, da bi nam Google dozvolio da mi možemo da otvorimo email adresu koja će biti et pa neki ovaj naš domen. Ukoliko ovde kažemo da nemamo, on će nam ponuditi da ovaj kupimo, međutim mi kažemo da već imamo jer smo kupili. I ovde ćemo uneti naš domen. Idemo na next. I on sada pita da potvrdimo da li je to ovo domen, znači koji je naš, mi kažemo. Ok. I kaže, would you, will send you occasional mails, will have offers and features? Da, ok, mi kažemo dobro, dozvolit ćemo da nam šalju neke promotivne e-mailove, dozvolit ćemo i da nas edukuju, sve je ok. I sada nam ovde traži kako želimo da bude username, odnosno, znači zapravo ako je ovo naš domen hydrolifeplus.com, ona sad pita kako želite da bude user, odnosno šta želite da bude ispred monkeya u našoj email adresi. I sada kada se ovde vratimo, mi želimo da nam user bude Serbia. Znači želimo da nam email bude serbia@hydrolifeplus.com. Ovde ćemo staviti neki password. Preporučujem vam da uvek kada stavljate password, stavite neku afirmaciju. Neka kroz taj password figurira neki cilj koji vi imate. Tako da uvek kada ga unosite, podići će vam malo ove vibracije, malo će vas motivisati. I ono što je bitno, da password obavezno zapišete. Jako je bitno da ga zapišete negde u fizičkom obliku, znači nabavite jednu svešticu gde ćete da upisujete ovaj, sve vaše pasvorde, jer ipak je sve ovo elektronska forma, u slučaju bilo kog razloga da se nešto desi, da možete da imate ovaj, za backup. Ok. Ovde ćemo staviti da nismo robot. Aha, ovde nam traži više, dobro, evo, sad ćemo reći ovako. Ok. Ovde ćemo ga snimiti. I evo sad nam ovde on nudi, daje nam određeni popust i kaže nas, nam da će nas to koštati mesečno toliko, ili ovde imamo opciju da ako izaberemo godišnji plan, odnosno da platimo za godinu dana, onda će nas to izaći toliko. Ajde, evo za ovaj prvi mesec ćemo uzeti, neka to bude ovaj mesečni plan. Ok, ovde ćemo da potvrdimo. I sada će nas ovde pitati da unesemo podatke ukoliko imamo od nekog našeg ovaj, biznisa, gde bi oni mogli da nam ispostave taj račun. Ovo je sada individualno, možete staviti svoj neki matični broj ukoliko nemate firmu, ili ukoliko imate firmu, onda stavite PIB, tako da ćete onda dobiti mesečno račun za ove troškove. Mi ćemo sada staviti ovde neki broj. Ok. Ovde ćemo staviti našu adresu. I sada kada smo uneli podatke o našoj kreditnoj kartici i našoj adresi, sada ćemo ići da potvrdimo.
I evo, na ovaj način potvrđujemo te njihove uslove. I evo, na ovaj način smo upravo, da kažemo, otvorili tu našu e-mail adresu. Međutim, ovde nije sve, potrebno da je aktiviramo, odnosno šta zapravo sad hoće Google. On hoće da vidi da li smo mi zaista vlasnici tog domena, jer mi smo sad mogli da otvorimo neku adresu i da stavimo neki domen koji smo stavimo nike.com, na primjer, iako nismo vlasnici tog domena. Znači, on sada želi da poveže taj domen sa ovom e-mail adresom da bi ona bila aktivna i da bi bila funkcionalna. I sad mi ovde kažemo da želimo da aktiviramo. I on će nas sada pitati, odnosno, on je automatski prepoznao da smo mi domen uzeli kod provajdera GoDaddy i sada kaže da se mi ulogujemo na naš nalog kod GoDaddy-a da bi on mogao da aktivira. Ono što je dobro kod Google servisa jeste da će on sada, kad se mi ulogujemo na naš GoDaddy nalog, gde smo uzeli domen, on će automatski da izvrši potrebna povezivanja, tako da mi ne treba tu sada da unosimo specijalno i da imamo nekakve akcije. I evo, on je automatski, znači, prepoznao, pošto smo već bili ulogovani, on je direktno otišao na taj domen i samo nas pita da li želimo da povežemo, kažemo da, connect. Sačekat ćemo malo, ovde njemu treba neko vreme da uradi. Sada zapravo Google proverava, znači, i povezuje određene parametre između Gmail adrese koja ima domen u nastavku @hydrolifeplus.com i, znači, našeg naloga kod provajdera gde smo mi uzeli taj domen, i na taj način zapravo on potvrđuje da smo mi vlasnici tog domena. I kada to potvrdi, on će aktivirati e-mail adresu i mi ćemo onda moći da šaljemo naš e-mail sa tom domenskom e-mail adresom. Odnosno, na taj način će neko koji primi e-mail zapravo znati da smo mi, da mi stojimo iza tog brenda koji je konkretno domen Hydro Life Plus. Ili da imamo veze sa njim, da li smo tu user. Evo, znači, on je ovde aktivirao, znači sad ćemo ovde reći serbia@hydrolifeplus.com, idemo next, ovde ćemo staviti naš password koji smo izabrali. I evo, vidite, mi smo se sada ulogovali na našu profesionalnu e-mail adresu koja je, znači, povezana sa našim domenom i potpuno spremna i funkcionalna da je koristi. Kao i za svaku Gmail adresu, znači, ovde na našem panelu, mi sada uz taj servis koji plaćamo mesečno, možemo da koristimo i neke druge benefite. I preporučujem vam da ih koristite. Znači, ako želimo da idemo na našu Gmail adresu, onda ćemo samo, da kažemo, izabrati sa ovog dashboarda, izabrati ovu ikonicu Gmaila i doći ćemo na naš profesionalni e-mail. I sada, evo, ukoliko pošaljemo sami sebi, na primer, e-mail, čisto da bi proverili da li je sve to funkcionalno, evo, mi ćemo ovde kažeti serbia@hydrolifeplus.com.
plus.com, serbijahidro.com, ovde idemo test, test, ok, pošaljamo i evo vidite, istog trenutka smo dobili. I sada, kada neko bude dobio e-mail adresu od nas, on će ovde vidjeti serbija@hidrolifeplus.com poslata sa ovom. Ukoliko želimo, mi u svakom momentu, kada odemo na našu ovaj, profesionalni nalog, ovde kada odemo u deo admin konzola, mi, dobro, on će nam sada ovde tražiti da se ponovo ulogujemo, ok. Mi sada odavde, sa ove admin konzole, možemo dalje da pratimo znači, ove naše usere, pa smo videli tamo da email dolazi od Miloš Pavlović. Ako promenimo ovde naziv, mi možemo dobijemo da to dolazi od Hidrolife Plus Srbija. To je sada dalje, da kažemo, stvar marketinga. Ovde takođe na ovoj admin konzoli možemo da pratimo ovaj, naše račune, subscription, možemo da ovaj, izbrišemo tu, da cancelujemo ukoliko ne želimo da koristimo, možemo da dodamo nove domene i tako dalje. Znači, dovoljno je da znate da je ovo mesto gde možete da vršite razna podešavanja, a ovde sa ovim servisom i sa ovom mesečnom pretplatom, osim samog e-maila, mi možemo da koristimo i memorijski prostor, znači da koristimo G-Drive i mislim da on daje da 2 terabajta dobijamo, znači memorijskog prostora, gde možemo vrlo jednostavno da koristimo za naš biznis, da tu uploadujemo neke videe, slike, materijale, sve ostalo, da nam to bude dostupno i sa mobilnog telefona i sa desktopa, znači možemo da koristimo na više načina. Ovde imamo i sve ostale servise, ukoliko želimo da imamo neki Google Doc, znači želimo da koristimo neki dokument, znači ovaj, da napišemo, možemo da koristimo ukoliko želimo i ukoliko nam treba, znači evo, ovo je kao klasičan, da kažemo, Wordov dokument, on će sve to da čuva na našem drive-u, možemo takođe da koristimo i Excel, znači isprobajte malo ovde, imamo PowerPoint, imamo Meet, znači da kažemo softver za komunikaciju, za video komunikaciju, možemo koristimo veoma koristan alat, to je kalendar, gde možemo da planiramo svoje obaveze, tako da, da nam sve to bude povezano na jednom mestu i ako sve ovo normalno instaliramo na našem mobilnom, isto se logujemo sa našom e-mail adresom i passwordom, mi ćemo onda to moći da koristimo mobilno. Tako da, evo, to je to što se tiče profesionalne e-mail adrese, za sve one koji žele da korak po korak uplove u online biznisa, profesionalna e-mail adresa je jedna od stvari koja će vam trebati da biste bili ozbiljni prema onima s kojima komunicirate i da bi vas svi softveri i alati koji koristite tretirali ozbiljnije i da bi vaši e-mailovi završavali tamo gde želite. Tako da, toliko za sada, pozdravljam vas i što više veština naučite u online biznisu, pre ćete početi da zarađujete, znači, rezultati u online biznisu zavise isključivo od vašeg znanja i od veština koje imate. Pozdrav!